Dobro jutro, evo nas ponovo u studiju Jutra Plus na televiziji Svet Plus Info, a Republika Srbija na ovaj dan slavi Dan državnosti. 15. februara 1835. godine u Kneževini Srbije usvojen je Sretenjski ustav, prvi ustav u modernoj srpskoj istoriji. Napisao ga je sekretar kneza Miloša Obrenovića Dimitrije Davidović po uzoru na francuski i belgijski ustav. Na ovaj dan 1857. godine preminuo je ruski kompozitor Mihajl Ivanović Glinka, tvorac ruskog nacionalnog stila romantičarske epohe. A na ovaj dan 1942. godine je preminuo srpski kompozitor i dirigent Stanislav Binički, autor Marša na Drinu, direktor Beogradske opere od 1920. do 1925. godine. A 1899. je osnovao Beogradski vojni orkestar, a sa Stevanom Mokranjcem Srpsku muzičku školu. Komponovao je prvu izvedenu srpsku operu na Uranku 1903. godine na tekst Branislava Nušića. Evo jedna važna informacija. Dinar će prvog radnog dana posle praznika u petak 17. februara ojačati 0,2% i zvanični srednji kurs će biti 108,377 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Tokom dvodnevnog praznika danas i sutra važiće srednji kurs od juče prema kome 1 evro vredi 108,594 dinara. A mi nastavljamo dalje sa našim programom i moja gošća je Svetlana Pucić, spisateljica. Dobro jutro i dobrodošli u Jutro Plus. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako se ovog jutra, Svetlana? Smrznuto. Kao i svi mi. Ali dobro, makar se sunce onako pojavilo, pa ako ništa drugo da nam da malo neku volju za životom, više nego što to bilo proteklih dana kada je zaista bilo em hladno, em sneg, a nigde sunce. Slažem se, ali ja ću ipak procvetati u maju. Tamo negde lepo na proleće. Ovako, Svetlana, koliko se vi dugo bavite pisanjem? Pa, u smislu objavljivanja nekih 12 godina recimo unazad, ali pišem praktično od kako sam naučila da pišem. Zaista, dakle to je neka ljubav od malena. Jeste. I koliko, eto, pišete čitavog života, a objavljate 12 godina? Da, pa trebalo je malo samopouzdanja, malo vremena da se stekne neki elan i tako dalje, neku praktično motivacija. Ali i pored toga koliko je uopšte kod nas, ali generalno i svuda, prohodan put za nekog novog autora, za nekog još nedovoljno afirmisanog, da se realizuje i da se objavi njegovo delo? Pa u Srbiji, nažalost, danas može da objavljuje svako. Znači, bukvalno svako možete da napišete šta god hoćete, da imate dovoljno novca, to da finansirate i vi ste već, jel, pisac. Nažalost, više nemamo tu neku poželjnu cenzuru. Evo, vi ste danas ovdje kod nas doneli svoje 4 knjige. Vi pišete i poeziju i prozu, ali više prozu. Da, pretežno sam prozni pisac, ali sam pesnik. Ne odričem se toga. Ali vaše knjige su različitih tematika. Evo da krenemo od knjige Kamena šuma, koja je ovako i estetski veoma lepo izgleda sama knjiga. I ono što mi je interesantno što pozadi piše jeste da se ovdje mogu pronaći odgovore na pitanja o smislu i suštini života. Pa ću da vas pitam onda šta zapravo je za vas predstavljala suština života kada ste pisali ovu knjigu? Ono što inače predstavlja suštinu života, a to je uvek ljubav. Znači, ljubav prema pojedincu, ljubav prema deci i tako dalje i ljubav generalno prema ljudima. Što se tiče te knjige, to je bajka za odrasle. Znači, knjiga koja je namenjena prevashodno odraslima, govori o preplitanju vilinskog i ljudskog sveta i o posledicama istog. U smislu, ono što je čovek oduvek želeo, a to je na izvestan način večni život, ja ovdje pokušavam da kažem da je to zapravo prokletstvo. Ne treba večno živjeti. Smatrate da je dovoljan taj jedan život da se sve postigne ukoliko se organizujemo i ukoliko se potrudimo? Naravno, ukoliko dovoljno volimo ljudi. Poenta svega je voleti. Poenta je svega voleti i da nas ljubav motiviše i vuče kao stvarenjima svega što zacrtamo u životu. Naravno, da živimo tako. To je naša inspiracija. To je moja inspiracija. Vaša. Što se tiče drugih vaših knjiga, evo, da prokomentarišemo i ovu knjigu Kuma i ptica. Kuma i ptica je priča o Mehmedu Osvajaču iz 15. veka i uslovno rečeno porobljenoj srpkinji Milici. Ta knjiga je objavljena u Turskoj, tako da sam ja jedan od retkih srpskih autora objavljena u toj zemlji. Knjiga je postigla veliki komercijalni uspeh. Nažalost, mogu samo da vam je pokažem kao i ove ostale, jer tih knjiga više nema. Prosto moja finansijska konstrukcija je takva da ne mogu da doštampavam knjige. Toga nema. Ta knjiga Huma i ptica, u stvari to je naziv
potiče iz turske legende iz 13. veka i najsličnija je našoj rajskoj ptici. Kaže se u turskoj legendi da ono biće kome hume ptica preleti iznad glave postaje doživotno srećan. Hume ptica u ovom slučaju je devojka iz nekih naših krajeva, jel, iz 15. veka, Milica. Jel može u Srbiji da se živi od pisanja? Ja ne mogu. Ima ko može, ali ja lično ne mogu. Ali opet to vas sprečava da nastavite da pišete i da razvijete svoju ljubav prema tome i da objavljate i neka naredna dela u budućnosti. Mi se naravno nadamo. Pa ja se nadam, ima već nešto napisano, ali kažem, prosto nema uslova da to ovog trenutka izađe. Jel to poezija, proza? Proza je u pitanju, ponovo jedna bajka za odrasle. Šta vam kažem, život u Srbiji je surov, kao što svi znamo. No, srećom, postoje ljudi kao što je Peđa Filipović. Trebala sam u stvari ovaj razgovor da počnem tako, ja se izvinjavam što nisam. Pre 9 godina na jučerašnji dan Peđa Filipović i ja smo, pa moram tako da se pohvalim, da kažem, napravili bum u ovom gradu, time što smo gradu Beogradu poklonili CD poezije Miris Makovine, poeziju on govori, on je definitivno najbolji interpretator poezije kod nas, a i šire, verujem. Poklonili smo gradu Beogradu za dan zaljubljenih veče poezije. I potpuno smo napravili čudo, zaista. Jer nakon čuvene Ne daj se Inesi Radeta Šerbedžije, niko nije stavljao poeziju na nosače zvuka do nas. Eto, rekli ste dan zaljubljenih. Opet govori u prilog tome da vas je ljubav prosto motivisala i vukla i ovoga puta. Samo je tada bila prema Beogradu, prema gradu. Ne, prema ljudima. Generalno prema ljudima. Poklonjeno je gradu Beogradu u kome mi živimo, ali je samim tim što je sve to prenošeno na nosač zvuka, jel da, CD, dato svima. A mogu ja da vas zamolim ovom prilikom da nam pročitate da neku svoju pesmu? U principu može, mada to naravno neće zvučati onako kako to Peđa radi, ali... Sazvežđe Leptira. Da, ova knjiga se zove Sazvežđe Leptira i predstavlja jedan poetski dijalog. Pisana je u muško-ženskom rodu i označava bukvalno knjigu ljubavi. Kako se zove pesma koju ćete nam pročitati? Moje pesme nemaju naslova. Ne. Nemaju naslova, jer pisati naslove je predugačko. Evo, recimo, ovo ne bih da vas sada zadržavam previše, ali... Ne, samo izvolite. Dobro jutro. Želi ti šoljica kafe, puna pepeljera, ustaje li miris duvana, zatvoren komšijski prozor, prigušen zov ptice, zavesa u susednoj sobi što mrtva leži poput pene na morskoj obali. Dobro jutro. Pozdravljate moj razlupani kompas. Skazaljka stala negde na pola puta do obećane zemlje, do novog svitanja. Dobro jutro. Neko drugi noćas je budan bio umesto nas. Veoma lepa pesma, ali je opet i u duhu naše emisije, jutarnji program, pa dobro jutro, pa eto simbolično nekako. Vi ste rešili da obradujete tri najbrža gledalca koji budu okrenuli broj telefona 011, ukoliko ne zovete iz Beograda, 26 00 151. Dakle, 26 00151 je broj telefona, prva tri gledalca. Dobit će jedan primjerak knjige Sazvežđe Leptira, knjiga poezije Svetlane Fucić. Samo sekund, dobit će usput i poeziju na nosaču zvuka, znači na CD-u, u interpretaciji Peđe Filipovića i Suzane Petričević. Da mogu lepo da slušaju, da se opuse, da uživaju u ovim zimskim danima. Pratnji muzike, jeste. Prelepo. Evo, ima još jedna knjiga koju nismo stigli da prodiskutujemo, Sedmi dan. O čemu govori ova knjiga? Veoma interesantna tematika, evo ja sam imala prilike da pročitam, ali opet zamolit ću vas da nam kažete. Sedmi dan je priča koja datira iz 1882. godine. Reč je o atentatu na kralja Milana u sabornoj crkvi od strane dve žene. U tom trenutku presedan u svetu. Dve žene se usudile da pucaju na kralja u trenutku krunisanja. Ni manje ni više. Ta tematika je prilično diskutabilna kod naših istoričara.
već samim tim što ne postoji zvaničan podatak. Znači, ja sam provela sat i sat u Arhivu Srbije. Upravo to, izvinite što vas prekidam, to sam želela da kažem. Vi ste zapravo morali i takako da istražite samu temu kako bi mogli da napišete knjigu. Naravno, to je potrajalo, boga mi, skoro godinu dana. Znači, sve što sam mogla da nađem o toj temi, a nažalost ima malo podataka. Kaže se da je Ilka Marković, udovica Jevrema Markovića, to stoji kao podatak. Lena Knjićanin je bila supruga Antonija Knjićanina. Ne postoji relevantan podatak odakle su njih dve došle, ko su bile, koliko su godine imale u tom trenutku i tako dalje. Zna se samo da su tog dana pucale na kralja Milana. Dalje njihova sudbina, istoričari se onako malo ne slažu sa tim podacima. Negde na Wikipediji recimo je objavljeno da su bile zatvorene u zatvor, jel, u ženski zatvor, što je malo suludo, jel, u to doba ženskih zatvora nije postojalo jednostavno. Ova knjiga je, kao što i piše, znači, delom zasnovana na istorijskim činjenicama, onim koje nam je kralj Milan, nažalost, ostavio vrlo malo, ali toliko, a ostatak je moglo i nije moralo biti. Što se tiče dela koje niste stigli da objavite, kakve su to teme? Čim ste se bavili i o čemu ste pisali? U posljednje vreme bajkama za odrasle. Šta to znači? Pa to znači jedan ispreplitani svet. Jedan svet imaginacije i svet stvarnosti gde se ja trudim da svojom kreativnošću i svojim nekim pogledom na umetnost negde malo ulepšam vaše trenutke, njihove, nečije. Samim tim što ću da vas za trenutak, eto za sat, dva, izmestim iz neke vaše realnosti, iz nekog vašeg dosadnog dana, umornog dana. Iz neke sumorne stvarnosti, da se pretopimo i u vašu literaturu, odnosno u vaše knjige koje vi pišete i da nas nekako nadahne. Svetlana, hvala najlepše što ste bili moja gošća ovoga jutra. Hvala vama. Želim mnogo sreće, mnogo uspeha. Verujem da imate mnogo dela koje niste uspeli da objavite, ali želim i da se to promeni pa da imam prilike da sledeći put kad dođete držim ovako i vašu knjigu ponovo u svojim rukama i da opet govorimo o temi i o tome šta možemo pročitati u toj knjizi. Hvala najlepše. Hvala što ste bili moja gošća još jednom. A mi sada slušamo pesmu Kiki Aleksandrića Bog vidi sve.